Krastavac može da se seje direktno na otvorenom ili da se sadi rasad. Mi smo za sopstvene potrebe proizveli sadnice krastavca. Posadili smo ga u kontejner dok je još bilo hladno za sadnju na otvorenom. Uz održavanje zemlje vlažnom, seme je brzo klijalo i razvile su se male biljke krastavca. Nakon kratkog vremena, kada stasaju, presađuju se u veće posude. Krastavac voli toplotu, pa kada prođu niske temperature, može da se rasađuje na otvorenom. Krastavac je biljka puzavica ili penjačica. Može da puže po zemlji, ali može i da se penje ako mu se to omogući. Iz našeg iskustva je bolji vertikalni uzgoj krastavca, zato što kada se biljke vuku po zemlji, onda su podložnije bolestima. Prethodnih godina smo razvlačili mrežu koja može da se kupi i koja je baš predviđena za uzgoj krastavca. Ove godine smo rešili da probamo još neke metode. Kako bi još mogao krastavac da se penje? Mogle bi da se ukrste 4 dugačke pritke koje se vežu na vrhu radi stabilnosti. Ovaj sistem se koristi kod visokih sorti boranije, a može da prođe i kod krastavca. Mi smo ipak rešili da probamo jedan drugi metod za penjanje krastavca. Postavit ćemo centralni stub. Sa njega ćemo da spuštamo kanap koji ćemo da zategnemo do zemlje i učvrstimo. Zatim smo presadili naše krastavce i dobro ih zalili. Čekamo da porastu i da vam prikažemo kako to sve izgleda. Krastavac ima dosta plitak koren koji ne crpi vodu iz dubljih slojeva tla, pa je zato krastavcu neophodno dosta vode. Mi smo ga posadili na poziciji gde će deo dana biti na suncu, a deo u hladu, što mislimo da je idealno rešenje za krastavac. Pošto krastavac ima plitak koren, biljke je korisno malčirati. Malč zadržava vlagu. Ne zaboravite na prihranu. Ne zalivajte krastavac nikada hladnom vodom jer je to šok za biljke.
Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.